Neki Nikola piše, slatko sam se speo, ovo je, kada ruše u Sava Maloj, nije Majdan. Kaže se u Sava Mali, jer to je Mahala, Sava Mahala, pa Sava Mala. I onda kaže, kada ruše u Sava Maloj, pravi Beograđani, ne znam kako se zove deo grada, to nije Majdan. Kada melju ljude, to nije Majdan. Kad pale kuće novinara, nije Majdan. Kad smenjuju časne policajce, nije Majdan. Kad čikaniraju ljude koji otkriju kriminalne afere, nije Majdan. Majdan je kad se ti boriš da ti vrate ono što su ukrali. Ovo je pun internet ovih dana. Poučitelne priče. Drugosrpijanci, poput svoje rođene braće Šatriota, to je sve ista majka zadojila, pokazuju zavidnu sposobnost da nikad ništa ne nauče i uvek idu u pačiju školu. Ono, učio ih, učio od srede do petka, ali se nisu makli dalje od početka. Dakle, prva stvar. Policija nije narod. I nije tu, kako kaže, neka policija ide na Kosovo. Neće policija ići na Kosovo. To je policija ovdje da nas nateže. Nije ona da ide na Kosovo. To je činjenica s kojom se valja nekako nositi. Možemo da se mirimo s tom činjenicom ili da se borimo protiv nje. Ali samo tome da su pubovi narodi da će ići na Kosovo su bežanje od činjenica. To se neće desiti. Šta vi želite? Jebi ga, ja želim svašta. Drugo, za višu klasu ne važe ista pravila kao za nižu klasu. To se uči na prvoj godini političkih nauka ili na trećoj i četvrtoj godini u srednjim školama koje su nekada imale sociologiju. Ili marksizam. To se uči, dakle, još u srednjoj školi. Viša klasa nema, za nju ne važe ista pravila kao za nižu klasu. Pa sad kao neki mali tamo vozi Lamborghini, policija mu ne sme ništa, a nas šikanira. Da, on pripada višoj klasi. I šta ćemo sada radimo? Da je prijavimo to na Facebooku. Dobre, evo, prijavio si, bajo moj, lepo si ovo sročio i time si rešio mnoge naše probleme. Aristotel je pre 2500 godina rekao da se pravda sastoji u jednakosti za jednaki i nejednakosti za nejednaki. Ono što muči modernog drugosrbijanca, što on veruje u jednakost, a jednakost je neostvariv koncept. Jednakost može da se proklamuje, ne može se ostvari. Dakle, može se ostvari neka vrsta humane različitosti, to je maksimum što jedno društvo može da ostvari. Drugim rečima, koncept jednakosti na koju su navučeni drugosrbijanci je apstraktan potpuno koncept i neprimenjiv. I svako ko misli da može ga primeni nije ozbiljan i nije odrastao. Postoji problem sa verom u demokratiju, sa verom u jednakosti i te stvari. To veruju dobri đaci. Oni su prošli kroz školski sistem, marljivo su učili i popili su školske priče i idiotske priče. Govorim ovim mlađim ljudima koji su pili ove idiotske priče posle 5. oktobarske o jednakosti, o ljudskim pravima, svemu tamo. Deco, nemojte se zavarate, to je samo koncept, to je neostvarivo potpuno. Tako da ako se pitate zašto one gore prca onog dole, zato što je takav poredak stvari. I tako će uvijek biti. Protiv toga možete se boriti tako što ćete preotmete vlast pa pravite neko svoje društvo ili da sami pređete u višu klasu pa da za vas onda važe drugačije pravila. Trećeg rešenja da svi budemo jednaki nema. Antilopa i lav nikad neće biti jednaki. Iako bi antilopa to želela, ali lav ne želi, jebi ga. To je tako. Dalje, Srbija je zemlja sa najjeftinijom drogom u Evropi, a imamo sve časne policajce u odeljenju za suzbijanje narkotika. Pa kako imamo tolike časne i dobre policajce u tom odeljenju, a imamo najjeftiniju drogu u Evropi? Kako te dve stvari idu zajedno? Taj mit o časnim policajcima je u velikoj meri mit. U velikoj meri mit. I dalje, Smrda Mudić nikad neće biti vitez. Prosto, narod koga su načela ljudska prava i demokratija nikad neće doći u poziciju da se bori u realnom svetu. On će svoju borbu da izmesti u neki paralelni kosmos, gde će onda dobija jednakost, pravdu, poštenje, jednaka prava za sve i te gluposti. Dakle, u tom kosmosu se odlučuje ko je dobar, ko je loš momak, ali to ne pomera život. Moć stvara pravdu, nemoć priplakuje nad nedostatkom pravde. Deco, morate da imate moć ako hoćete nešto da uradite. A ne da prijavljujete, samo da cinkarite vlast.
od toga nema ništa. Možete duše cinkarite, ali to je prazna priča, propevat nećete. To je vrlo naivna stvar.